to. Kažu da ljudi nije loš. Hvale ga, jeli. Koga je slušao uživo. A niste vi tamo insistirali nekad kad biste se sreli da ajde Miki dovati se malo harmonike? Ne. Pa ajde malo jabuke, ali onda malo i harmoniku. Neki ljudi jesu možda, ali... I šta kažu? Fino, dobro, to tera ovako. Pa čudo da nije iskoristio za kampanju. Znaš šta ljudi ovdje sve koriste za kampanju? Ovo, neko je ovaj Dačić peva. Ali se prestoji da peva ništa. I Miki je koristio, jel? Pa dobro, ali ti ga znači nisi slušao. Slušaj što sam ja vidio. Znači, rekli su mi gledaj to, rekao šta da gledam, kad ja vidim Ponoša, ko to može da gleda? Ono par Mariniku niko živi, ne može da sluša ni da gleda, svata cela Srbija beži. A Miki, vrate, one njegove recitacije, iskuši to više, dosadi, nadaš i Bogu i nadaš, to je užaj. Ali ajde, kad su mi ljudi rekli, aj ja rekao da im. Meni je delovalo da su oni tamo došli uz jednu ideju da udruženo napadnu srpske studente. Meni je tako delovalo. Pa to je njihova konkurencija. Oni su opozicija uz Vučića i ovo je njima konkurencija jer su studenti bolji, pametniji od njih. Oni su opozicija Vučiću, ali opozicija i srpskim studentima. Kako? Ali opozicija srpskim studentima, to bez znaka. To bez znaka. I ja mislim da se tu već i vidi šta i gde smo došli. I ko je zapravo pravi u Srbiji. Znači, pravi su srpski studenti. Da, i ja to mislim. Ali slušaj šta je meni bilo zanimljivo u toj emisiji. Toliko je meni to bilo zanimljivo kad sam vidio. Znači, udruženi napad Marinike, Ponoša, Mikija na srpske studente, ali na različite načine svo troje, a udruženo. Znači, nisu oni rekli, ajmo svi na isti način, nego aj ti ovo, a ja ću ovo. Čekaj, vi ste profesora gledali u celu? Ma, ja sam bilo jaka, su mi rekli... Dobro. Kako je pritisak? Ja, da, mi je skočio isto visok pritisak ovako, ali je dodatno skočio. Au, zaboravi da popi. Sad ću. Ajde, zna, nigde je bio ratabla, sad ću, slušaj.